moguće da mi ne možemo, da ljudi hoće, ali veliki šef zna da smo mi mentor, mentalci. On je namjerno nemao to, da on je znao da mi to reći. Pa ko ne umiru od smeha, ljudi ne može da drugi. Oni umiru od smeha, svi ljudi kažu, pogledajte budale, pogledajte budale. Nebitno kad je neko rekao vešmašina, ej, odmah kažu, pokvarit će se vešmašina. Pa neće se pokvariti isti dan, nek operemo makar je dalet veš, pa nek se pokvari. Nebitno, šta god da smo iznosili, mogli smo reći dajte nam paket Coca-Cola. A zašto bi neko nekome nametao svoje želje? Ne bih razgovarao s polupismenim ljudima koji nisu učestvali u ovom zadatku. Da, Saška Karan jeste polupismena ili nepismena, neki pokuši mama, sram te bilo. Jeste, ali se zna, eto, naučila je toliko samo da se potpiše kad kupuje stanove. Jao, Isuse, drago. Znači, ko ima stan, taj je uspeo u životu. Kakve veze stan? Čega se budala...